U opštoj bolnici Pirot nedavno je sproveden spoljni stručni nadzor od strane Instituta za zdravstvenu zaštitu majke i deteta iz Beograda, tokom kojeg je utvrđeno da dečijem odeljenju nedostaje određena oprema. Kako je na današnjoj konferenciji izjavio Goran Petrović, direktor bolnice, s obzirom na to da su postojali određene poteškoće u nabavci opreme, bolnica se obratila Rotari klubu sa kojim ima dugogodišnju saradnju. Zahvaljujući njima, dečije odeljenje dobilo je 3 nova aparata. Obratili smo se za pomoć Rotari klubu Pirot, ljudi su nam izašli u susret, tako da ćemo mi danas, zahvaljujući njihovoj donaciji, da popunimo potrebnu opremu na dečijem odeljenju. Radi se o novom EKG aparatu, radi se o 2 pulsna oksimetra i radi se o inhalatoru. Znači sve je to ono što je potrebno za svakodnevni nesmetani rad. Zahvaljujući donacijama Rotari kluba, bolnica je do sada dobila i medicinsku opremu i sredstva, kao i potrošne materijale. Prema rečima Miodraga Jovanovića, predsjednika Rotari kluba, u svojoj desetogodišnjici postojanja klub je sproveo 2 velike akcije. Donaciju biohemijskog analizatora Domu zdravlja i donaciju opreme dečijem odeljenju. Rotari klub Pirot postoji, kao što sam već rekao, 10 godina. Za tih 10 godina odradili smo mnogo značajnih akcija, međutim, ono što je nama bitno, pre svega, to je izuzetna saradnja sa Domom zdravlja i bolnicom i nadam se da je ovo, da kažemo, nastavak jedne saradnje na opšte zadovoljstvo, pre svega, korisnika naših usluga. Vrednost donirane opreme je 250.000 dinara. Sredstva su prikupljena kroz akciju Maraton za bebe. Okupili smo ljude dobre volje koji su 14 dana trčali na Pirotskom keju. Trčali smo svakog dana po 3 km, to je ukupno 42 km i zato se i akcija zove Maraton za bebe. Svim zainteresovanima prodavali smo ovakve majice, Trčimo za bebe, i sav novac koji smo sakupili od prodaje majica usmerili smo ka kupovini aparata koji su neophodni u našoj bolnici. U ime lekara, ali i pacijenata, predstavnicima Rotari je zahvalila se i doktorka Jasmina Živković-Ćirić, načelnica dečijeg odeljenja. Mi imamo sve aparate za decu, međutim, ovi su mnogo novi i savremeniji, dijagnostika će biti mnogo lakša, terapija mnogo lakša. Mi inače imamo dobru saradnju sa Rotari klubom koji je unazad 10 godina od svog postojanja, oni su nam povremeno donirali igračke, videorekorder, DVD player i tako. Međutim, ovo je prava stvar za naše pacijente, tako da bi zaista želela da nastavimo ovakvu saradnju. Pre par meseci opšta bolnica Pirot u saradnji sa Rotari klubom podelila je 35 mobilnih uređaja deci iz škole Mladost i deci iz osnovne škole za decu ometenu u razvoju u selu Strelac. Saradnja opšte bolnice i Rotarija biće nastavljena i u budućnosti.